Pozdrav, ja sam Miloš, jedan od organizatora Beograd Venture Foruma u novembru i danas razgovaramo sa Nađom, pa bih te Nađa zamolio da nam se predstaviš i da vam kažeš šta tvoja firma radi. Ja sam Nađa Jokanović, suosnivač Wannabe magazina, startupa koji je nastao u Srbiji pre 3 godine i koji se bavi, koji je između ostalog najpopularniji fashion, beauty, lifestyle web magazin u Srbiji, a i šire. I pored toga ima još nekoliko sajtova i nedavno je pokrenuo i svoju modnu liniju. Znači, pokrenuli ste nešto novo, ili imate neke planove i kako je to uticalo eventualno na promenu vašeg poslovnog modela? Pa, to je isključivo dopuna onome što mi radimo, jer od početka ideja bila da, kada smo nastavili, zapravo ideja je bila da budemo alternativni mediji, odnosno alternativa svemu postojećem i da mladi kreiraju za mlade. U tom trenutku nije postojalo u Srbiji ništa slično. Tako da smo se okupili samo sa entuzijazmom da napravimo nešto. Tada, u tom trenutku, smo imali ideju i viziju, ali naravno, vi kad krećete niste 100% sigurni da će to tako baš sve ispasti, a na kraju ispalo i mnogo bolje, i kao što smo i planirali, ali kažem čak i mnogo bolje. Ideja je bila da Wannabe bude brand, kao brand, da sve ono što Wannabe ima u sklopu svog brenda bude uspešno i targetirali smo različite segmente. Prva stavka da bi smo stekli community jeste bio naravno magazin. U startu smo angažovali puno mladih ljudi, počev od naših prijatelja, pa se to jako brzo širilo. Mnogi poznati blogeri su pomogli našem razvoju, podržali nas u početku, tako da već posle 6 meseci Wannabe je imao preko 50 aktivnih saradnika i dan danas imamo između 50 i 100 aktivnih saradnika. Dolazi dosta novih ljudi, ali to je ono što održava živost ovaj magazinu, sadržaju i daje neku posebnu energiju. Pretpostavljate i za celog tog uspeha na neki način jedan tim. Kako zamišljaš sebe i svoj tim za nekih 5 godina? Šta je to što biste voljeli da postignete? Ceo naš tim se nekako razvija uz nas i ima puno potencijala da i dalje puno nauči i da se razviju. Ja bih voljela da to ostanu ovi ljudi koji su sada s nama, koji su u tom uredničkom timu i koji pomažu u razvoju cele priče. Mislim da će i dalje biti većina žena. To nam je nekako ideja da zapošljavamo puno žena i da imamo nekako takav prostor gde će biti ta neka pozitivna, kreativna atmosfera i naravno estetski lepa, a to je naravno što se tiče Srbije i želja nam je da naravno Srbiji zadržimo prvo mesto u svojoj niši i da naravno kada je u pitanju region se razvijemo. A reci nam, šta misliš, šta je recept za preduzetnički uspeh u Srbiji ili globalno? Pa prvo naravno moraš da imaš ideju, ali ideja nije dovoljna jer mnogi ljudi koje ja znam zaista su imali sjajne ideje, ali od te ideje se nisu realizovale. Ono što ja pokušavam uvek svima da objasnim, naročito kada mi prijatelji priđu sa nekom dobrom idejom, da moraju mnogo da rade, da moraju da budu jako uporni, da će morati mnogo toga da se odriču, da vrlo često neće naići na razumevanje i podršku od okoline, najbliže okoline, dakle i od porodice i od prijatelja, da to oni neće razumeti, ali jako bitno da u tome istraju, a u tome mogu da istraju samo ako to jako veruju i ako je praktično to postanu oni i ako to rade sa pored ljubavi, da rade i sa strašću. I na kraju mislim da jedna, ajde mogu reći, karakterna osobina koja je neophodna jeste da su fanatici, jer s toga... Sjajno, hvala ti. Možda je pitanje suvišno, a koliko ti naporno radiš? Pa, iskreno, previše i sve više i više. Ima trenutaka kad mi je teško da onako stanem, pa mislim to svi mi imamo te faze preispitivanja i to, ali vrlo brzo se vratim i shvatam da je to prilika jednom u životu i da ono je to prilika gde ti možeš da dokažeš da si nešto više od proseka i da se izboriš i da daš sve od sebe. Tako da, nije mi teško u suštini. S obzirom da si devojka, šta misliš o ženama u preduzetništvu, odnosno u startupu, da li tu imaš neki specifičan stav? Moram da kažem da tek kada sam krenula time da se bavim, odnosno da budem preduzetnik, tek sam tad uvidela zapravo koliko malo žena ima
koje su preduzetnice. Ono što je ohrabrujuće jeste da taj broj raste. Mislim da se devojke dosta emancipuju i da im raste svest o tome, da i one to mogu da urade, da to nije rezervisano isključivo za muškarce. Ono što u našoj sredini, s obzirom da živimo u Srbiji, možda malo koči, usporava razvoj ženskog preduzetništva jeste patrijarhalna sredina, ali kažem, to se menja polako, ali sigurno. Žene treba jednostavno, ako imaju neku ideju, žele da pokažu da su jednako dobre, ako ne i bolje, odnosno sposobnije od muškaraca, moraće ipak mnogo napornije da rade da bi došle dotle, ali šta je posao i šta je uspeh bez izazova, tako da mislim da to ne treba nikoga da obeshrabri. I na kraju bit ćeš jedan od učesnika na predstojećem Belgrad Venture Forumu. Šta misliš o tom događaju? Iskreno da bude, meni je to prvi put da učestvujem na takvom događaju, tako da me to jako raduje. Jedva čekam da vidim kako će to izgledati. Mislim da je idealna prilika, ne samo iz moje perspektive, već iz perspektive nekoga ko želi da započne nešto, da stekne nove kontakte, da vidi kako to sve funkcioniše, da upozna nove ljude, što investitore, što neke start-upe i svakako da tamo pronađe i neku investiciju, naravno.